Posebno smo ponosni na sve ovo što Medijana nudi i što posle 10 godina možemo da predstavimo ne samo Nišlijama, već i turistima koji dolaze u naš grad i možda je utisak da sada tek možemo da kažemo da smo dostojni Konstantina i življenja u gradu Nišu i zbog svega onoga što nam je ostavio, a što možda smo negde i krili od javnosti svih ovih godina. Kao gradonačelnik želim pre svega zahvalim ministarki i ministarstvu, jer bez njihove pomoći mi ne bismo danas bili ovde. Ovim današnjim činom otvaramo Medijanu za posetioce, a na proleće planiramo da napravimo jednu veliku svečanost kako i dolikuje ne samo Medijani, već i gradu Nišu. Ovo je, rekla bih, jedan korak i izgradnji zgrade muzeja koju grad Niš nema onako kako zaslužuje. I ja sam imala sada prilike da razgovaram i sa ministarkom i da je upoznam da smo mi ipak doneli odluku da parcelu u centru grada kupimo od Ministarstva odbrane, jer ćemo na taj način brže doći do naše zgrade muzeja, ali mislim da je ovo i korak bliže izgradnje arheološkog centra. Medijana to zaslužuje, Niš to zaslužuje, ovaj deo Srbije takođe i verujem da ćemo imati narednih godina, ako budemo išli u tom pravcu, arheologe koji će dolaziti ovde da pomognu i našim arheolozima, da istraže Medijanu, pošto je ovo čitavo prostranstvo koje još uvek ne znamo šta krije, i na taj način da se upisujemo na arheološku mapu sveta, zašto da ne. Dakle, mnogo toga možemo da ponudimo, lepo je i zaista sam presrećna što možemo da kažemo da smo završili jedan jako veliki posao bez dobre organizacije i dobrog tima koji je radio na svemu ovome, muzeju naravno, arheolozima i pre svega, kažem, podršci Ministarstvu kulture, ne bismo mogli danas da budemo ovde. Velika podrška Ministarstva kulture i za malu scenu, sledeći korak će biti velika scena, takođe radimo uz podršku Ministarstva i grejanje u Lutkarskom pozorištu, mnogo toga je kada je kultura u pitanju pred nama. Takođe imamo želju da u 2023. godini inoviramo postojeći projekat za izgradnju koncertne dvorane, jer Niš bez koncertne dvorane ne može da kaže da je veliki evropski grad i mislim da ćemo uspeti da do kraja mandata, ako imamo podršku Ministarstva kulture, završimo i taj jako važan deo posla.